Tako je. Moraš strpljenja ako to je. Ne unosi se previše u psa. Pusti ga na kraju. Pusti ga na kraju. Odalji se još. Nazad ide. Usro si se. Plašiš se od psa. Plašiš se. Matke, nisi ti jači od psa. Plašiš se psa. Ne gledaj ga direktno oči. Plašiš se. Na stranu stani. Kad počne da laje, onda kreće se. Ne kreće se stalno. Stani i čekaj. Kretno. Cimneš se samo dva koraka i staneš. Cimneš se dva koraka i staneš. Bič, bič. To ne zna biče, brate. Opali. Eto. Ostavi bič, uđi u ruku i odajmo. Polako i daj, ispraži ruku. Tako je. Popusti mi malo, ja. Zategni. Popusti. Tako je. Zategni. Tako je. Tako je, predaj mu. Izvuci polako ruku s drugom, pomozi. Pomozi slobodno. Ja, bravo, dečko.